super se osjećamo, odlično smo počeli pripreme i uslovi su fenomenalni na akademiji. Pa mislim da će pripreme, bar kako trenutno situacija najavljuje, trajati 8 nedelja. U tih 8 nedelja planiramo da se ozbiljno pripremimo za iskušenja koja nam slede. Početna ambicija nije bila ulazak u kadetsku ligu Srbije, međutim kroz same rezultate u toku jesenjeg dela prvenstva jednostavno sami sebi smo nametnuli tu vrstu ambicije. Mislim, imamo već jedno pojačanje sigurno, možda će u najave biti još par, ekipa će biti kvalitetnija nego u jesenjem delu prvenstva i samim tim sebi smo zacrtali cilj, plasman u kadetsku ligu Srbije, pa u svakom slučaju radit ćemo sve što je do nas da probamo taj naš cilj i da ostvarimo. Momci su posvećeni, rade, tek smo ušli u tu drugu nedelju priprema, za sad smo još u fazi dijagnostike i nekog, da kažem, manjeg intenziteta nego inače. Počet ćemo i pripremne utakmice sa jačim protivnicima i pojačati sam trenažni proces, tako da očekujemo da proleće jednostavno sve ove naše ambicije zadovolje. Pripreme teku odlično, uslovi na akademiji su fantastični, zaista nemam zamerki i nadam se da ćemo ostvariti plasman u Kadetsku ligu Srbije. Celo vreme ćemo biti ovde, ja sam već relativno dugo u klubu, preko 8 godina, tako da pamtim i neka teža vremena. Ovo sad što nam se nudi ovde, to je nešto što je fenomenalno. Jednostavno imamo sve uslove za nesmetan rad, za razvoj ovih mladih igrača, tako da mislim da će i rezultati biti primereni uslovima koji nam se nude ovde na akademiji.